Kao ponovo da radim vlogmas, brate. Znači, nije prošlo 3 dana od zadnjeg vlogmasa i ja vam opet snimam vlog. U svakom slučaju, današnji vlog zanimljiv. Ići ćemo da zamenimo kacigi da uzmem papire za ATV koji sam uzeo, tako da možemo da ga registrujemo kada se vratim i sve, da možemo da ga vozimo. Tako da, moto vlogovi jako uskoro. Tako da, ja sam ustao u 10, spremio se, sredio se i spreman sam da idem. Treba sam sad oko 10 da krenem, međutim, oni su mi stavili termin da se vidimo, da preuzmem i papire i da ostavim neke kacige koje sam kupio, ali su male, da im vratim pa da uzmem druge, tek oko pola, ne znam ja koliko sad to, pola 12, gledam. Tako da samo treba da ih cimam, šta da radim sa kacige? Duša me, vidimo se na njihovu kacu. Reci mi samo, pošto sam ja hteo da donesem ove kacige, što su, Čale, to je jedna kaciga mala, pa sam to da zamenim i da uzmem još neke stvarčice, ja to mogu i tamo kod vas, na novoj lokaciji ili... A ne, možda ćeš da shvatiš da od ovog salona dole, problem, to je, kaciga je veoma nezahvalna. Ništa, znači idem na dve lokacije, salon i njihovi, da sredimo papirologiju. Ja nam je motivisala da koristim Apple Watch i stavio sam ovo i tačno znam koliko imam još dana, koliko je ostalo. Pogledajte koliko je zapravo noć kod nas, a koliko je dan. Znači, noć je tačno 16 sati, a dan je 8. Ništa, imam da uzmem čarape i pantalone i to je to. Ne, imam pantalone, samo čarape, GG. Šta da oblačim? Koju Čaletovu te neku da nas dokradu? Ništa. Idemo polako, vlogma se, nedostaješ mi isto koliko ja nedostajem tebi. Ništa ljudi, idemo za BG, idemo da uzmemo sve što nam je potrebno, papir i ovo ono, da registrujemo mi ovo čudo od kvada. I da konačno vozimo, da konačno, znači sad sam ga vozio malo po selu i sve. Ne, dobro, cool, ali, hoću svuda da mogu ga vozim i da me policija ne zaustavi, tako da... ćemo da radimo. Iza ovo kakav je na GT3. KG. KG, da. 233 UV. Put on the down. Nice little Stefan. Drive up a bit. We'll drive walk up a bit. You forgot your shirt. Huh? You forgot your shirt. Ljudi moji, uzao sam, vidjet ćete kada ćem kuću, uzao sam jaknu i još neke sitnice. Yo! I to je to. Sad ćemo da upišemo na navigations considerations. Šta mi je potrebno. Kad se vraćamo za Požarevac. Pa ljudi moji, pokupili smo papire za registraciju, uzeo sam novu kacigu za Čaleta, uzeo sam jaknu, sve sam pokupio i vraćamo se polako kući. E pa ljudi moji, stigli smo polako drvno, yes, ok, ne vidite. Stigli smo polako drvno ljudi, stižemo kući i to je to. Stigli smo kući, jaj! Pa evo, znaš kako je, danas sam imao iskustva. Vozio moj otac na njive. Vozio sam na njive. Znači, evo su. Pre svega imamo ovu sa ovim naočarama. Te naočare sam danas uzao. Nije bilo u istim bojama kao ovo, ali nema veze. Onda imamo Janinu, koja je ista kao moja, samo je manja. Desi dan, bo šta ima? I evo je Čaletova. Čaletova je više za motore, ali njemu ne treba ništa sad ono pretarano. Ima duple naočare, znači kada ovo podignete. Kad podignete ovo imate naočare ispod. Tako da to je super. Uzao sam ovu jaknu. Sad sam je probao, super mi je. Tako da to ćemo isto da nosimo. I vidjet ćemo uskoro kreće vožnja. Brate, ceo dan vožnja, ceo dan nešto. Iš. Ok, to je to. Idemo dalje.
E ljudi, sad, pošto su praznici i sve, htio sam da vam preporučim neke filmove. Zato što uvek u svojim live-ovima spominjem filmove, serije, šta Jana i ja gledamo i to. Tako da, za ovako nešto, potrebno je da iz Beograda teleportujem. Men. Zdravo ljudi, dobrodošli kod najboljih ljudi koji mogu da vam preporuče serije ali ikada. Ali sigurno. Znači, ona i ja ovde smo 5+ godina u vezi. Da. I odgledali smo 800 serija. Bukvalno, znači ja ne znam šta mi se nismo gledali. Ove, ali ajde, jednu preporuku ti, jednu ja. Ajde. Jednu preporuku da. Ti, jednu ja. Da. Onako porodično, prijatelje, sve onako lepo nastrojeno za Božić i to. I to sam da kažem, Game of Thrones, oni tom se konju. Da, pre tvoju preporuku si da sad ja. Ne, pa nisam Game of Thrones. Ne, Game of Thrones je preporuka od svih ljudi ne, koji nikada postoje. Ne, može ti si postoje. Rekao Game of Thrones, sad je moj red, vrati čekaj, mi. Evo. Rekao si Game of Thrones. Ne, čekaj, ovaj film ovde, znači ovaj film ovde, ko nije pogledao? Taj ne živi život na ovoj planeti. E, ali sad ću ja da preporučim moj omiljeni film. Sane, si gledao Inception? Iskreno, jasno da sad. A si ti gledala? Ti nemaš ni pojma šta se desilo u filmu. Gledala sam Inception. Gledala Inception, nema pojma šta se desilo. Ja ću vam preporučim jedan božićni film, pošto je kao Božić. Mape i imela, tako se zove. Jako je dobar film i mnogo volim ovu glumicu. Uglavnom, na HBO Go imate mnogo zanimljivih božićnih i novogodišnjih filmova i serija. Bukvalno, možete gledati i za mlađe neke animirane, a možete gledati i za nas starije, tipa ove neki ljubavni romantični, njega sam gledala sama, pošto Stefan ne voli taj žanr, ali evo, on će da pokaže neki drugi žanr. Sad ću da vam pokažem jedan žanr koji gledaju pravi muškarci. Znači, ljudi, ovaj film. Znači, ovaj film. Možda jedan od najboljih Christopher Nolan videa filmova ikada. Znači, gledali smo ga čim je izašao. Ljudi, ovo je, krećete sa jednim razmišljenjem dok se film dešava, razvali sve, drugo da. Razmišljenje i kada završite sve, imate osjećaj da idete u rikvac. Ali ja mislim da mora da se film gleda 2-3 puta, ja iz njihove nisam ukapirala. Pazi, Christopher Nolan filmovi, svi moraju da se gledaju više puta. A šta ako preporučim mnogo dobru seriju? Ako preporučiš mnogo dobru seriju, možeš da se vratiš u trku, ali ne da je pobediš. Ohoho. Kako kida. Sladak, mali prijatelj, ali... Sine, znači Černobil, brate. Ne mogu Černobil da kažem, moram kažem Černobil. Zato što sam... Černobil i mene... Da, ja sam tako navikao. Ali te, bra. Ali samo 5 epizoda. 5 epizoda. U dahu pogledate, znači. Ja mislim da je dosta ljudi gledalo, prolazi ocenom, 4,9. Od 5. A gledaj na IMDb 9,40. Pa nema, ne možeš, otkinuli su ga. Ne možeš. I reći ćeš da sam otkinuo što se tiče odabira. Sad kad preporučim, čipao sam Friends, znaš što je najbolje za sva vremena. I u isto vreme... Aha. Ono, to je to. To je to. Harry Potter. A bezobrazan si, zaboravila sam da smo gledali Harry Potter. I to je i božićnje, i novogodišnje, i praznično, i za rođendan možda gledate, i možda gledate kad idete na putovanje, i možda gledate kada... Ja sam ti to preporučila. Ja sam gledao Harry Potter kad sam nisi, bio mali. Nisi, ove nove gledao, delove nisam. Nisi čak ti, ni znao onako. Kraj, neću da spojlujem, pa sam i gledao sa mnom, jel si saznao kraj, ja sam kraj znala, dok još nisam znala da pričam. I kraj je mnogo tužan, nije tužan, super je kraj. Nećemo ništa spojlemo. Vredi stvarno, sve, Harry Potter vredi. Sve stvarno ima svašta na HBO Go i nećemo više dužiti jer mogli bismo bukvalno da pričamo, ono, ceo video napravimo samo... Napravit ćemo više videa. Da, mislim pa da treba. Pa ćemo da pričamo, ono, preporuke. Ali ostavit ćemo Stefani link u opisu videa da kliknete na link i onda ćete lakše moći da se prijavite. Preko i... link. Znači, ljudi, za sve ovo što smo vam preporučili, obavezno preporučujemo da gledate. Kako ćete da gledate, imate HBO Go dole link prvi u opisu. Idite tamo, napravite akaunt, cena pretplate je jako mala, bukvalno 5,99€, dakle 6. I to vam se pretplaćuje, to jest pretplaćujete se na mesečnom nivou i to samo je to. Samo se automatski sjede sa kartice na mesečnom nivou i iskreno, mislim da je skroz super cena, imate u najboljem kvalitetu milion filmova i serija i da, svega. I uvek da. Dodaju nešto novo. Da. Tako da... I prevod. I da, ima prevod na našem, što da. Ne može niko da se pohvali s njim, bukvalno. Harry Potter. The boy who lived come back to die. Ajde di sad. Oh my god! kad smo to završili, sada
I kad je naravno Jan otišao kući sve. Sad ću da izaditam ovaj video i da sredim sve za live, pošto uskoro palim live. Kvad mi se mnogo sviđa, oprema mi se sviđa koju sam nabavio za njega, tako da sve ostalo je na meni sad da krenem da ga vozim. Prije svega da ga registrujem i onda da vozim. Tako da to je to. Hvala vam puno ljudi moji što ste ispratili. Vidimo se nekom od sljedećih vlogova, ovo je bio baš... To bi bilo to, hvala vam puno. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, ovo je bio Muđa, veliki pozdrav, uživajte. Peace.